naši, dobrodošli u naš novi video. Eto, malo ja hladno, ono, radit se mora se shopping, moramo otići još i dokupit, pošto je jučer bio i Konzum Klik, zapravo Ekspres. U isto vrijeme smo rekli Ekspres. Danas je 9. Jeste 9.9. 2024. godine. I što bi se ono rekao, još mjesec i nešto dana i mi napuštamo ovu godinu. Naravno, prosjetit ćemo se u jednom velikom videu što smo radili, gdje smo bili, što smo kupovali svašta za kućicu, kućicu Slobodicu i svašta nešto. A to će mi... Da. To će mi jedan na nagradno. Ja sad ćemo... Eto da vam se... A... Kodunca. I to je to. Da, eto da vam se još malo pohvalim. Jučer je bila lušenje sistema na kompjuteru, jer me je internet zafrkavao i to sve. Ha, ajmo ovako reći. Da sad to šljaka, a kako će dalje i to ne znam. Oprastili smo se od telemaka i sve to drugo. Jedino kad je pandrknula aplikacija od T-Coma i sad tamo opet malo čekamo, bože moj, dečali, to je elektronika i tu moramo biti strpljivi i čekat i to je to. Mene očekuje jedno potpisivanje ugovora, prolazi lagano 2 godine sa Evo TV, znači to je, ajmo reći, antena za naš TV, ima dobri crtića i plaćera nečega, tako da onako. Eto tako. Tu i tamo nas malo antena veza, ali dobro, sve je to. A ima tako reći, dobro. Antena već koliko, ima 2 godine. A ima. Ali čuj. Antena je bome samo sebe isplati. To da mi... Antena ti može i novim trebali. Ma ne, dobro. Samo šta je problem to, to nam dolaze betonare ljudi. Tako da... Eto. Ti ga bor. Da. I tako da. Joj, sad ćemo morati Svetog Nikolu organizirati doma za Ivanu. Tamo u kućnicu, u prozor. Da, ljubav. Da, da. O, ićemo i mi na božićni tramvaj, na božićni vlak. Tako da. Tako da, ići. I opet na tebi sazdje iz Božića kad dođe, onaj kamion od kole. Da. Onaj to mi je malo sad već. E, ali ove godine su malo izmijenili stvar. Koliko sam uspio vidjeti na susjednoj stranici, koliko sam uspio malo to pogledat, ovog Božića bi se trebao djed Božićnjak dolazit isto sa kamionom, ali u pratnju svojih pratećih vozila. Tako barem su oni pokazivali jednu demo reklamu na YouTube, tako da vidjet ćemo što će toga biti. Ili će doći još ovako, pa... Ali ne znam. Da. Ivan će se sad i pokazat djedu Božićnjaku da je prohodao prošle godine. Bio, tako reći, još smo ga svi nosili i pazili i mazili. Tako da ono.
to da. To je to, usput moramo ići u ljekarnu. Da, to moramo kupiti i onda idemo u Made in Konzumče. Tako da to još kupimo, što nam eventualno treba i to smo. Tako je kako je. Tako da... To nam nije uspio, to nam je na trgu. Ko je? Znam, ono na trgu nam nije dobro. Da. Da. A Bože moj. Da, pomalo se uređujemo okolinu za Božić. Ove godine još nećemo imati dvora. Da, još neće, ali možda ćemo nekakve ukrase staviti. Hoću, da. Neke ćemo. Da. A vidiš, nekad je to bilo, nekad su bile recimo, tipa ne znam, one trake pa se to stavilo, pa se to, ne znam, ispod plafona jedno desetak centimetara spustila od plafona, pa se to i dalo i tako pravi. I sve, a sad to praktički kad gledaš... No dobro, reći, ja još nije počinio. Znam, ali kažem ti praktički... Tek se da šaši počinje biti. Pa znam, da. A kuća ova merđa, da ne znam. Oho. Da. Merđa, merđa. To pravi, čak to ja mislim malo veća linija od kumove, da je kumova manja. Zapravo od kume, kad kaže kum, to je nevinja ovo. U sumi je. Da, da. Kuma, kuma. Da, sam, ja, da sam... Pohvala kupicu ovoga ovaj, jače i sad ćeš jednak svojom tomu pobudjanicu. Ja, možda nisi dobro razmutila jaja. Znaš. Možda jaja nisi dosta dobro razmutila, a ta sol ti je isto, to ne valja ništo. To ili kad metneš manjina osjetiš slanoću. Ili ako metniš previše, onda je to toliko slano da boli glava. Tak da. To je tako. Jednostavno je to sako najviše frigat. Da. Da. Eto, ljudi, zaboravio sam vam reći, a zapravo niš nije tako opasno. Sutra je izložba Tošića. Čuo sam da će neke stvari biti u Hrvatskoj od Tošića. Tako da jedva čekam vidjeti.
i bit će puno dobrih stvari, pa ću vam popotkati. Vidjet ćete svega, ali. Pa dobro da se pošetka. Najjačan čorio. Nala sam si čorio, pa onda se to sve bude tipa tapa topa. Kao se dao odbrečno. Jel tako sam je? Eto nas ljudek u Grizanskoj. Joj, ne znam, tako može biti tako hladno. Joj, šta bi čovjek više, ne? Opala. I sad vidiš, i taj semafor tako kratko traje da uopće ne stigneš normalno, moraš ići ko konju, ono. Zaletom od 40 km. Da, ne. Da, ne. E sad, da li imaju te kapice, govorim ove kapice, to je isto pitanje. Pa to ti gradski ljekar najviše. To ti gradski ljekar ne proizvodi. Znam. Nisam rekao da ne znam. Sve to meni asno. Samo, ne bi bila gušta. A čo ne znam, subota. A ne moraš imat curije prednost, pa vidi da imamo djete bolje. E mama, žao mi je, ja sam tebe zvao, nemoj me da, zato sam te zvao doma. Ona sad mene zove kad sam na terenu, ne da mi se. Da se razgovarat. Tako da. Amba. Nema nikoga. To je po. Da. Ljudi, mi smo pred ljekarnom. Da. Oču. Eto, ljudi, mi smo pred ljekarnom, pa se vidimo u idućem videu. Ajde. Izvoli. Da vidimo.
ćemo mi to riješiti. Samo to, on za ovdje. Da. Meni bi trebala one kapi, one koje vi proizvodite po 4 eura, 5, koliko su? Za ovo, krasnu osobu. Za bebu. Za bebu. Za bebu vam, koga je beba stara? Godinu, 16 mjeseci je stara. Ali one su vam od 2 godine. Pa do sad smo ih koristili stavno. Koje? Kapi kod nicanja zubića. Ona je mala. Za zubiće, ne za nos. Za zubiće. Za zubiće. Kažem za zubiće. One su 4 ili... Nema naša, da, 4 eura, sad ću vam vidjeti po tom kogu da bi mogli što danas. Danas vam je dežurstvo samo ovoga. Do pol tri su vam ove ostale ljekarne, nećete stići. Znači jedino Siget piše da bi imao od ovih. A u ponedjeljak sestrete. Sve svete... Dobro, imate šta drugo osim toga. Imamo vam jedno u toj cijeni. Ovo vam je u vidu gela. I košta vam... Znam, oko 7. 7,5. Da, kaj je onda bolje od ovog boja? Pa ovo su nam više uzimali, iskreno. Što se tiče vaš, od strane pacijenta, kao nekakvih povratnih informacija. Koliko ste rekli 7,5? 7,49, da. Dajte mi 3 komade. Ugodan dan. I vani je jako hladno, to morate znati. Ajmo. Ženja. Da. Da. Ne. Pa sad ti kupuj stvari za mališu. Pa dobro, ovo sad ne znam ti. Pa je, znam, ali ovo vidiš. Kad si izrastu, je, mislim da ću prestati kupovati te gelove. Nek malo ići. Ne to, nego gledaš sada, evo. Ne. Meni ne skupati će razdravlje, ne brini. Nego meni treba, recimo sad, nema ti gelove. Ali da ti treba neki lijek ili nešto, ajde. Češ poginut. Nego ti treba lako neki lijek, nema ga na lageri. I sad ti praši po zalozi, ne onda te neko više pita. Ne znam da šta bi će više rekao. Znači, to je ono.
Brigo moja, pređi na drugu. Da, da, ono. E sad nema, nema. U Sigetu, pa znaš što znači otići u Sigetu? Uf! Znači ni gdje, ni na trgu drugu. Joj, ne, ne, joj, joj, joj. A ko zna, kad gledaš, možda je i taj gel malo bolji od onoga. Možda, ali treba ga znat pravilno dozirat, ne njemu da ta posisa, nego... Ne, to i onda metod frižider ili negdje na visok, koji gotovo. Gotovo, da. Ne, to kaj on radi, to je... ono. Tako da... Čekaj. Ne znam, to ono sve tako... Ma mislim ja da, da svi mladi roditelji to kupu, zato je lijepo, niko ovo neće kupiti. Ovo ti 8 eura. To samo budaletinu kupuju, što je misle da nemaju para i ne znam šta, i onda ajde. Ne znam. Al da je hladno, hladno je, hladno. Texpay opet ništa ne radi. Možda ga i održavaju, možda održavaju. I sada nema šogu pati. Recimo da ti je lova sve na ona i ne možeš ništa. To oni sad, to je. Ja ne znam šta reći. Pazi, ali da trg nema te kapi za zubiće. A trg je kao centralna lijeka. Oni bi među svim trebali prije imati. No gled ti ovo. A šta je onda u Sigetu? Tamo nije centralno. Da. I negdje baš, aj joj. Baš, aj joj, baš. Pa ćemo mi čekat tramvaj. I idemo dalje. Da, da. Lidu se, ne ide ništa. Ha? Koliko mi nema. Bar mi je toliko blizu da mogu ići. Je, je. Nije toliko blizu, da. La, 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 la. Kako je? Tikno me ključ. Da. Ne, nije ključ. Nego ne nema. Podac. A i te ladice s tim mobitelom i karticom. To je trebalo nekak drugačije napraviti. A ne ono moraš koda režeš. Špek. Super.
što bi se... Super, što bi se... Što bi se rekao za meni za jednu kavu. Znaš. Sam nek spava. A sam nek spava. Pa je danas meni dosta. Dobar mi je spavati. Idem, dobro. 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 Da, video je sudo. Da, nema tramvaja, ni... Ni za nje, pa. Jo, idem, otvorit ću video. Pa, će mu... Čito. Nema ni od gore tramvaja. Kad ide od gora tramvaja, onda i ova ide prema dole. E, sad da je lijepo, onda nije farno. Ja bi toga drugica povukli, čas. Ali... Kad je hladno, farno. Jer da nemam njega. Bija. Kako god da okreneš. Onda hvala kama. Vidimo se ljude ki uduću. Da, da. Ja ne znam zašto kućici to rade. A ja bih volio da vozač jednom pusti vrata i da vrata nekoga dobro ščepaju. Pa da vidiš gdje se izlazi. Zato posto instanta. A tu je pred skretnici samo vozač mi šniko drugica. Evo Ivane, sad izlazi. Sad mi izlazi u pravilu. Ivane, evo. Sad idem van. Da. Znam da ti je vruće. Zna tata sve. Pa evo sad ćemo se maknuti tu na sredinu gore, pa ćemo namaziti. Znam, samo ti kažem, mislim da ga opet zubit ću. Dobro, budeš mu sad, sad ćeš mu namaziti. Plače. No, sad ćeš mu namaziti. Ja ne znam kud ti putnici ili majke mu moja. To treba sve kažnjavati. I da ovo... Da ovo je trebao biti kontrolor sad u tramvaju. Ne, treba i da vidiš. I ne ponašati, tako ne vidim se oči. Da, ali trebalo bi... Znaš, trebalo nazvat stožer i reći... Ne, policiju je trebao nazvat i gotovo. Nema, oni tu nemaju šta tražiti. Tu, ni, tu da se nekaj deci vozač nije od, odgovoran za njih. Da je ovaj, ako ga Zubići bolo... Daj mi ovoga... Ovaj... Da ne sad se ponaša... Ko sebi ne sumiće kad bi ti ja otvorio. Ajde Ivane, digni glavicu gore. Izini, jako, a reci. A. Kako zubara, a. A sine, a. Aha, reci. Tako, bravo. A reci. Ne, to sad ne dirat. Ma ne, ne. Ja ću ti na svoj prst opet nanjet pa ću ti tak mazat. Mislim da ti masiram s ovim, ja ću nanjeti na prst. Ovako. Ja ne znam, put sa tim ljudima stalno žuri, to svijet nije vidio. Tako. Ljudi, prebacim ja sve. Ovo će možda i bolje.
valjda je sad naviknuo kako sam se ovim mazala sa prstom kapljice, valjda je sad naviknuo na kapljice, pa je sad... Da, ajmo mi u šopingovanju. Sad se smiri i sad ćeš biti odmah. Da, tako. Može biti sad ne možemo hladno, a vučim sa sobom. To jest ne možeš sad hodati. Ma mi ću... sad obavimo shopping i odmah u tramvaj. Ili s tramvaja doma. Ne, to. Ne, ja idem sada. Ja uđem se. Tako baba odgovara, ja idem sada. Ne, trebalo je samo da je vodač sad. Ne, izvolite istrpati u tramvaj. Ili sada. A, ćeš ti sada. Samo je trebala pustiti vrata na nje. Pa da vidiš sada. Svugdje piše da se ne smije. Znači, vozači autobusa ili tramvaja nisu odgovorni kad putnik sad izađe. Pusti vrata, gotovo. Zato postoje onaj pravilnik. Kaže, tramvaj se čeka na stajalištu. Da, tramvaj ne može krenuti, neke će poslije signala, tako da se zatvore vrata. I tramvaj, znači nikad ne mora... Ne smije krenuti dok se otvore na vrata. Tako je, ali tramvaj nikad ne smije, za tramvajem nikad ne treba trčiti. To da je sad pravo. Hoćeš moći? Malo. Ali ne, sad je tu toliko i natrč. Nikad iza signala ne otrčavajte i ne istrčavajte iz tramvaja. Ajmo u konzume. Ne moraš uvijek. To onda piše sad autobus. Ne, to su bezobrazni putnici. Baš, to. Znači, u Zagrebu se tako ljudi ponaši, samo ja. Da, prošli put smo sjedili na kavi. Da, sad je. Jako hladno. Pa znam, pa ne bih sad ni sredo vam, da bih sam nekom ubijao. Opa, da se treće se pridaje. Uzmi malo košarice. Čekaj, daj da vidim jel ima i tu kakvu veliku kabu, ali normalno. Programy jeden raz. Ja wolę zjeść w momencie. Ode jeby. Idziemy wsad na kawę. Ja idziemy w sztab kawę i mój. Budzie, bój. Dobro, ali im je kafa, kafica. Hoćemo jednu ovu, sada vam taj od ovih. Čekaj, stani za jedin, prvo je li imaju kabu. Jel imaju kakvu? Kako je ovo majke? Ne imaju nikakve kave, jel? Ovo ti je skoro kila. Dobra, ajde uzmi, da. Na akciji. Ovdje me nikad tako veliko nisam igla. Ovo prvi put da je. Dobro. Tražiš kavu? Da, mislim da oni nemaju da ću morat. E, kako je? Potezat negdje drugdje. Ali danas neću ići sutra, preko sutra. Ja
Dobro, dobro, budem mogu. Dobro, da. Je pitanje. Sve idla vješće. Malo pre rano, pa čekaj. Mislim da još nije počeo službi ovdje. Pa. Čekaj, onda idem po kruhu odmah. Ima nekačicu među. Odi koga ti ispred mene da se ja vidim da ne moram, mislim da mi ne zaostaješ. Odi ispred, ajde. Tu skreni lijevo. Lijevo. Ovo je desno. Produži ramno. Čekaj. Jel to to? Odi. Tijesta imamo, znači njega izbacujemo. Nije vidjeti ni za njega. A pa to je starinsko, kaj ti mi. Da. Čekaj. Da, šta. O, bolj. Kaj je bilo? Kaj je bilo? Vidio sam ti roka, kako ti ona mala. Pakiranje mala, ne, nije velika. Da imam kaj ima od mesa. Neću čevape, možda ima nekakvih. Ne, ne, neću, neću. Neću, nego ću. Nego ću. Koji dio? Svinska slanina, bez kože. Ne, da ne bih ja sve vidio. Odi ovaj tu da vidimo je li ima. A ovo, viš, uopće nema bez kože, a ima je da. Malo jedan klijef kada se rati ništa, idemo dalje. Evo jedna hocata. Pljeskavice uzmemo nešto da... I lok smo pojeli, te razne za tako... Dobro, uzet ćemo lok, sada vidim kaj uopće imam. Odi ispred, da te ja vidim, da stvarno te ne tražim. Da te vidim malo bolje. Uh-huh.
Šta? Možeš. I to je to od začine. I to svata i to. Ja se kupio. Šta bi još trebali uzeti? Čekaj, ajde ovaj. Idem. Daj da vidim kakve one kave aparate ima, jel neću kupovat, sam da vidim je li ima i šta boljega. A tu ti je negdje elektronika. Tu su deterđenti, ništa. Ma mislim da se sad, dajmo da vidimo. Ne. Evo još jedna. Evo ti, na, hej. Da, četvorka treba. Tri, evo ti, rekla da ideš na peticu. Pa na peticu, da. Ah, 11 do 16. A mogli bi, da, to uzeti. Dobro. Šta je to, multi plus cijena? 19.99 ti je. Onda uzmi još jednu. Daj, uzmi ovoga. Aha, stavim unutra. Jesi to, gdje su polica? Kod infopulta. Da me plašiš. Dobro. To. Idem se samo vidjeti što ime, no. Aparati malo ne brim, niš. Sam da vidim jel ima šta bolje, ali Konzum inače po tom dijelu bio slabašan. Mašine. Tak, da. Evo kopičar. Kopičar. Kaj? Koga nam trek? Čekaj, higijena ti je tu. Tu, tu. Za maramice i za... Ali uzmi se ti sebi uloške. Uloške, to sam ti ja rekao. Što su ti? Tu ulazi. Djelatica prehrane i dodjela keksi. Djelatica prehrane i dodjela keksi, molim. Dobri, ljubavi. To su boje za kosu. Onda di su? Čekaj. Odi tu, ej. Evo ti ovo. Evo, pazi kako voziš. Da ne bi bila pola stvari izgubljenih. Da, tu nema ništa. Čekaj, ma vratit ćemo se, čekaj. Tu su lampaši. Još ne mislim umrijeti. Evo, tu su tu. Ili s druge strane su, čekaj.
iznenad sad s druge strane. Odi. Odi, tamo. Pa desno, valjda s druge strane si. Čim je ova reklama? Ha? O mãe, que tipo disso? Tamo nisso? Ah, znam, riba, znam. Da se tu boje, čekam. Naći ćemo, tu na ovom odjelu moraju biti. Čekaj, naći ću ti, ja to čekam. Paste. Ništa. Ne vidim, nema tu šta. A, to je već knjižara. O, Bože mili, pa ovo je sve tu zdrmano. O, baš do slovca zdrmano. Tu je bebi svijet. Evo nas, evo nas. Tata nešto mami traži, pa je pomoć. Ha? A dobro, onda ćemo naći njega. Jer onda trebamo još šta. Dobro. Jel trebamo još što od hrane uzeti? Čekaj, ko uzeo za tijesto? Mesa smo rekli da je već na uši mi van izlazi. Sad to malo. A ne, sve smo uzeli. Čekaj. Čekaj da se ja malo još prošećem. Pa ću vidjet šta ti treba, šta trebamo za kuću uzeti. Kaj bi još bilo dobro, ga? To. Možda nismo, a još sredino, jučer? Ono je duke to. Mislim, jedan onaj grč ljudi, možda. Pa ne da. Tako si mi ja rekao sam. Aha, sve bi treba luk. Da, to se treba ovo na početak rad. Barem kila luka. I barem nekakve banane ili nešto za malo. Da. Čekaj da nekaj vidim, samo ovo. Samo ovo. Da, ovo je fin. Wow. Kaj? Kanta za smeće 20 litra, ali ko će to nas doma? Niko. Ništa. Ajmo na luk. Čekaj Ivane, da ja tebi nekaj nađem. Evo no, male. Sa,
samo malo muči. Gledaj će ti tata uzeti. Vidi sine. Vidi, ej. To je to, ha? A vidi što na kolike moram. Dobro, dobro, okej, onda idemo. Ja. Da. Okej. Onda ja idem prema povrću. Dobro. To je to. Jel ljube? Što to? Samo sam vidjela negdje. Gdje? Na početku. Da se uđe. Odmah papirano, baš papirano. Šta se vidio? Polako moraš voziti sad. A ovo su tako ono... A kaj sad hoćeš da Ivan ovdje? Cifra 1. Ne, Ivane. Koliko je? 2 euro. Ajde ovaj. Uzet ću ja ovaj banane u ruku. Uzmem kolica. Uzmi ovaj kolica usput i idemo na brdu blagajnu. Čekaj, daj mi, čekaj, kaj je sad bilo? Daj mi. Thank you.